Pozdrav dragi gledalci, dobrodošli u novu emisiju Razgovor. Posle ogromne drame i buke u javnosti koja se digla oko takozvanog hakera, ponovo po treći put imamo razgovor sa NND-em, hakerom naše gore list, domaći kontraobaveštajac. Gospodine NND, hvala ti što si ponovo u emisiji, hvala što si odvojio vreme i što si ponovo odlučio da podeliš sa nama ta neka nova dešavanja, zbog čega su ljudi jako puno u posljednjih dana tražili razgovor sa tobom ponovo, po treći put, jeste taj veliki događaj koji si najavio za decembar. I svašta se, Boga mi, interesantno desilo u decembru, raznih dešavanja imamo, tako da pre svega poželio bi ti dobrodošlicu i pre što krenemo te teške teme, kako si ti, šta ima novo kod tebe, šta ima novo u svetu hakovanja i svetskih tajni? Hvala tebi što si me pozvao prvo, pa ništa, ja sve super, sve po starom, gledam da bukvalno svoj posao ostavim iza sebe, jer sad bukvalno gledam da ne radim toliko i da se fokusiram na stvari koje su meni važne, ali jednostavno, što se tiče ovih bukvalno događaja što si rekao, ima svašta novo od toga, tako da bilo šta što te zanima slobodno pitaj i gledaj da pitanja budu dobra da bi ti odgovori bili dobri. Potrudit ću se maksimalno. Šta želim prvo da te pitam jeste što, pa ja mislim da ne prođe dan, da mi se neko ne javi i ne zatraži neki tvoj kontakt ili kako da stupi s tobom ili ima neki posao za tebe ili sumlja u ženu, hoće da joj pročita poruke na fejsu, znači svakakve zgode i nezgode. Da li si imao nekih problema, možda u proteklom periodu gde su ljudi pokušali da te pronađu, da nešto izvuku od tebe, možda te tražila neko bitan ili nešto, jesi imao nekih nezgodnih situacija zbog onog što si pričao u javnosti? Nisam, zato što bukvalno ja moj rad oslanjam na to da onaj ko je dovoljno zajeban, on će da me pronađe i znaće sve šta kako, a oni koji nisu, jednostavno neće moći bez da ih ja uputim u to. A ako ti želiš da ja ih javno uputim kako oni to mogu da urade, mogu i to da uradim, ali ne bi bilo efikasno. Zato što kontent je za one sa 130 IQ-a i više, znači ako niste punoletni ili imate manje, znači molim vas, ne ulazite na kanal moj koji imam i ostalo, jer vam neće biti od pomoći i koristi. Ako ste neko koji je speedrunner i tryharder i želi da što brže napreduje i pređe ovaj svet, znači edukuje se tehnološki i duhovno i ostalo, znači slobodno ostavite komentar i pogledajte sve klipove i da, bit ću u descriptionu moj kanal. Čime si se bavio ovih proteklih 6 meseci koliko se nismo čuli od kada smo zadnji put snimali? Generalno, gledao sam onoj manjini, kad kažem manjini mislim na 0.% ljudi koji je uspelo zapravo da provali šta se dešava i da me kontaktira i ostalo. Ali to je sad mnogo postalo lakše zato što za sve koji žele da me kontaktiraju to mogu raditi putem Telegrama, Vikera ili Proton maila koji se nalazi na sajtu Umbrele, a on se nalazi u opisu mojih klipova na mom kanalu. Tako da, jednostavno drugačije je sada pristup.